I pošto dan, dobri gledalci, dobrodošli na ovu emisiju intervju. U današnjoj emisiji moj današnji gost je Filip sa kanala Naš Salaš, Filip Jugovojnik. Filipe, hvala ti što si se odazvao ovom pozivu. Kako si, prvo pitanje za tebe? Dobro, hvala vam. Hvala i pozdrav za vaše gledalce. Inače, imat ćete link od Filipovog kanala u opisu. Čovek se bavi, otišao je na salaš, živeo ranije u Americi, sad je otišao na salaš, živi na salašu, uživa u prirodi, u lepoti Srbije. Ja imam tu nekih 10 pitanja, Filipe, da ti postavim, pa nadam se će biti interesantno gledalcima. Prvo pitanje, Filipe, za tebe, kada si prvi put otišao za Ameriku i kako ti je bilo na početku? Pa pazi, znaš kako, ja sam tri puta, ja sam tamo završio sedmi i osmi razred. Završio sam čak, ajde kažem, obdanište i prvi razred. To je neka druga priča. Znači ja sam već dva puta bio u Americi pre nego što sam otišao da radim. Ali radio sam u Americi, krenuo sam, ajde kažemo, negde krajem 2016. godine. To je otprilike kad sam otišao. Ja sam ukupno bio, ajde da kažem, nekih 3 godine radio, od kojih može se reći da godinu dana je bilo profitabilno. Odnosno, ajde da kažemo, 9 meseci je bilo baš profitabilno. Tako da, to je ono, to je kad sam otišao. Znači, da kažemo, prvi put sam otišao kad sam bio baš mali. I drugi put isto nisam, tamo sam završio sedmi i osmi razred. Tako onda sam se vratio ovde, završio sam srednju školu, posle srednje škole sam otišao u vojsku, radio sam u vojsci Republike Srbije. Posle vojske, pa onda sam upisao hemijski fakultet i posle hemijskog fakulteta, kad sam shvatio neke stvari da treba moj krov nad glavom, da ja zapravo samo bacam godine učeći na fakultetu da bi imao neki posao koji čak nije nešto plaćen, ja sam shvatio neke stvari da trebam da obezbedim nešto za svoju buduću porodicu. Znači moram nešto da stvorim, da imam ja za sebe. I onda sam shvatio da pošto sam imao to američko državljanstvo, shvatio sam da jedini način da dođem do brzih para jeste da odem tamo. Jer nisam imao, kažemo, podršku za neke moje ideje koje sam trebao da ostavim prvo u Srbiji, pa onda sam shvatio sam da moram da se trgnem od roditelja i da stvorim nešto svoje. Tako da, eto, otišao sam u Ameriku i eto, bilo bi neko podpitanje, ne znam kuda bi ovo vodilo, Da, da, da da. ne I lutam kako ti, previše. kako ti je bilo na tom početku? Vidio sam se snimao ranije da ti je bilo dosta teško onaj početak 2016. mislim da to bila. Katastrofno teško. Ja zapravo nisam ni snimio, možda kupinu toga kroz šta sam prošao. Znači ja sam tek počeo da snimam na Filipovom kanalu, tek sam počeo da snimam kad sam postao industrijski alpinista, ali prvi poslovi su mi bili ono, Amerikanci imaju taj temp job, to je ono privremeni posao na jedan dan. Znači tu se plaća minimalac, i tu bukvalno fizikališeš, kopaš kanale, radiš najgore moguće poslove za nikakvu platu i odmah moraš sutradan da ponovo se pojaviš. I meni je bilo jako teško jer ja nisam imao ko da me usmeri u Americi. Nije ono kao da ja sam otišao onako totalno blentan. Ja nisam imao čak ni onaj social security, to je kao matični broj u prevodu, ali taj social security, bez tog matičnog broja ne možete nigde da se zapisate. I onda dok sam to provalio kako se uzima, ja nisam mogao da radim na 3 meseca. Ja sve pare koje sam imao, koje sam zaradio u vojsci, ja sam inače neverovatna štekara. Znači, ja sve pare koje sam zarađivao u vojsci, ono što sam bio na bazi, tamo nadmišljeno s Kosovo i Metohije, sve te pare ja sam sve stavio na vojnu.
znači i jednom te sve rezerve nevjerovatno preko noći ono. I verujem mi šteda sam maksimum tamo, ono sve što, mislim sad ono što si radio godinama, samo ti se troši ovako. Ja sam otišao tamo sa nekih 7000 dolara. Toliko sam imao ukupno para kod sebe, znači to je ono sve što sam imao, sve što sam imao da štedim od tada da sam radio. To je bilo jedan jako težak i radio sam sve i svašta, znači radio sam kao krompir u Americi, u Arizoni, gde je temperatura plus 50, tako nešto. Ja sam čovjek propastio krov tako što mi se John počeo da mi se topi, gde god stanem ostane crni trak plastik. Ojo. Znači, možda zamisliš koja je to vrućina. Ja sam se polio vodom, ledenom vodom, znači omotam se skroz u krpama i polim se ledenom vodom. Znači voda sam sa kockama leda. I u roku od pola sata ja sam super plan. I tako radim. Znači to je za pišljivih 14 dolara na sat. E sad, samo da spomenem to za vaše gledalce koji ne znaju. Kad ja kažem 14 dolara na sat, to nije 14 dolara na sat meni ostane. 14 dolara, to je ono kako se kaže već bruto ili neto, ukupno. Znači, sve skupa je 14 dolara na sat, od kojih, ajde kao imamo 22%, ode ovaj na državu, znači na takse, i to je nešto meni, od tih 14 dolara, možda onda radi glupom 10 i nešto dolara na sat, ali onda plaćam gorivo, plaćam kiriju, plaćam hranu, plaćam telefon i iscrpim. Znači ono ništa ne uspem da uštedim. I ono, kada uspem tamo nešto počnem štedim, pukne mi guma na motorciklu, pa onda to zameni. Pa nikako, samo sam išao u neki blagi minus, nikako da uštedim neke pare. A onda položio sam za industrijskog alpinistu i radio sam kako mogu kao probija, radio sam dosta prehrane, ne mogu se tačno setiti sve što sam radio, znači radio sam mnogo poslove i na kraju, ajde, znači radio sam ta farbanja kao industrijski alpinist, pa sam onda radio kao spasijac, pa sam završio ovdje za ručnu elektroučnost za vrhivanje u Nadi. Znači došao sam ovdje u Srbiji, jer sam na neke zasnate, pa dok sam ovdje, ja sam položio američki instrument. Inače, malo se slabije čujemo, malo se slabije čujemo, Filipe. Ček sam. Pa ne znam. Ajde, paći će se ovaj... Samo ne znam da je mikrofon, valjda... Malo se slabije čujemo, koči malo koči, ne znam da li kod tebe slabiji internet ili kod mene, meni pokazuje skoro sve crtice. Pa i meni pokazuje sve crtice, najednom u čemu još to su. E, sad se dobro čuješ. Ne znam, ajde, primaći ću se malo kameri, možda će bolje biti, ali... Da, kažem, mislio sam da ću raditi... ta zavarivanja na naftnim platformama, to je bila zamisao. I tu sam čuo da su plate, radi se 12 sati dnevno, ali 500 dolara na dan. I to je bila ideja, zašto sam ja sad ove pare koje sam uspio da uštedim iz Amerike, ja sam dao na taj kurs. Pošto mislim oko 3000 eura, ta tri sertifikata. Sa obukom, naravno. Naravno, ja sam vidio taj konkurs, dao sam, kažem, te pare, ali kad sam ja položio sve to, taj konkurs je nestao. Nikad više se nije pojavio. I onda sam radio obično zavarivanja i radio sam kao spasioc. Međutim, toj firmi nije trebao spasioca, ja nisam imao drugo zavarivanje, nisam imao MIG, nisam imao TIG i dali mi otkaz. Onda sam radio u jednoj drugoj firmi, u Washingtonu, gde sam radio održavanje zgrada, znači prao sam zgrade od neke buđi, to je bilo jedno jako teško vreme. Ima to na onom Filipom kanalu, se vidi, samo deliči toga, a sad zamislite svaki dan. Spavao sam u kolima, 28 dana,
nisam, imao sam da rentiram sobu, ali problem je što svi traže neki ugovor od 6 mjeseci, da ja moram da potpišem. A ja nisam to teo ni pod koju cenu, zato što znam šta to znači. Ja moram da plaćam, ja moram da ostanem tu, makar dobiju otkaz. I onda ja moram da tražim posao samo u toj lokaciji. A za industrijskog alpinistu radi se po celoj državi. Ono, radi se čas vamo, čas tamo. Pa onda, sećam se, onda sam imao ideju da budem policajac u Americi. Kad mi ništa, kad mi ovo sa industrijskim alpinizmom, znači, to, ja sam zarađivao neke pare, znači uspijem da uštedim ovo što se pentram. Problem jeste što ja čim ne zatrebam, ja ne moram da napravim nikakvu grešku, ali onog trenutka kada ja više firmi ne trebam, tog trenutka ja dobijem otkaz. I tako dobijem otkaz da ni na jednom poslu mi ne traje 6 mjeseci, ni jedan posao nisam imao, kažem, kao industrijski alpinista koji je duži od 6 mjeseci i nemam pravo da tražim onu, kako nije otpremnina, nego kako se to kaže kad je neko nezaposlen, unemployment, to kažu u Americi, onda dobijem neke pare dok ne nađem sebi drugi posao. Ja nikako da steknem to pravo, ili mislim da je godinu dana, mislim moraš godinu ili 2 dana da radiš da bi stekao to pravo, nisam siguran. Ali uglavnom nikad nisam imao to, mogućnost da tražim taj unemployment, jer uvijek dobijem otkaz pre. I to je bilo jedno jako teško vreme, baš je bilo katastrofa i onda sam shvatio, da, kažem, tada sam razmišljao sam se možda da budem neki stabilni posao, pošto ovo sa alpinizmom jeste lepo plaćeno, ali ga nemam često. Ja rekao, aj sad ću postati policajac, otišao sam na onaj test, trenutak, izvinjam se, halo, na intervju sam, jer nije problem da te zovem kasnije. Važi. Iga cuko. Ćao. Izvini. Nema frke. Di je cuko? Kako? Di je cuko, vidi ga. Da, evo ga. Evo. Ekskluziv za intervju cuku, koji je to ptičar? Da, on je nevjerojatno mazan. Gledaj, sad se mazan. Je to ptičar, Esa? Kako? Ptičar. Ptičar, uzeo sam ga za lov, samo par puta bio u lov. Ovdje inače jako skupo. Poenta priče, sam kažem, za policajice nisam uspio da pročitam 70 strane za 2 sata. To u Washington državi, ne gradu, nego državi Washington, nisam uspeo da pročitam čičakve. Nisam uspeo da pročitam 70 strana za 2 sata i tu sam pao. Inače, fizički sam prošao 5 plus 5, sve sam imao na evo. Tako da... Izvini, da ga zbacim ja. Ne smetam, bit će gledocim interesantno. Ovaj sledeće pitanje je za tebe, Filipe, da li je bolji život u Americi ili u Srbiji? Gledaj ovako. Ja mislim da je bolji ovaj život u Srbiji. Znači, ne bih se ja vratio ovde da ne smatram to. Ja sam na kraju imao, ja posle, kad sam završio, samo kažem sa alpinizmom, ja sam imao jako stabilno posao. Ja sam vozio kamione, stvarno sam lepo iz američke, ja sam nadprosečno zarađivao američku platu. Znači, ja sam živao, neko bi, da kažemo, ekvivalent bi bio kao da ovde neko ima 80, 90, možda 100.000 dinara platu. Otprilike, tako, kad bi baš sam lako zaređivo. Ali problem je sa time što nikad nisam kod kuće, ja mislim, znaš kako, mi non stop želimo taj američki san, mi želimo te stvari, hoću da kupim kao novi auto, ali ne kontaju da u Americi sve to uzeto na kredit. Znači, retko ko je kupio auto sa cashom. Znači, to je jako, jako velika retkost. Oni imaju taj neki kredit score, gde te bukvalno teraju čim se zaposliš da uzmeš kreditnu karticu i da sve kupuješ na kredit. I ne možeš da digneš
nikakav kredit ako nemaš dovoljno jak taj kredit score. Mislim, glupost, neka Amerikanci to osmislili, ali to je da bi plaćali ljudi uvek tu kao neku kamatu. Znaš, banke su tako to osmislile da ti uvek, da ne zajme pare onim ljudima koji uvek imaju. Nego da ljudi uvek budu u nekom večitom dugu. To je neka njihova fora. Ja nikad nisam uzao kredit u Americi. U stvari ja sam za školu, ali nisam nikad uzao banku, razumete? To sam uzao od te škole, oni su imali svoju kao neku banku. Kad sam se školao za kamionđe. Ali ja nisam čak otplaćivao kako su oni, nego svaku celu platu dam. Znači ono koliko mogu da uštedim i svu ušteđevinu dam na otplatu kredita. Ja sam to vratio za 3 mjeseca. Tako da... Mislim da naš narod... To pokušavam čak i sa mojim kanalom da promovišem da ljudi budu preduzimljivi. Prave pare, to govorim svima, prave pare su u privatnim biznisima. Znači ja ne mogu da sad kažem koliko ja lepo zarađujem, koliko zarađujem ovo što drva, što se pentra. Ali znam činjenica, ako hoćete ozbiljne pare, nećete doći do njih tako što ćete da se zaposlite, tako što ćete završiti fakultet, tako što ne znam. Znači tu možete dođete do neke svote novca. Možda ne znam, 100-150 hiljada, tako. Znači to je što je za nas pojem. Ali ako neko hoće stvarno neke, da kažemo, dobre pare, pa to je jedino da budete preduzimljivi. Jedino da... morate shvatiti, znači da bi vama neko dao platu od 100-120 hiljada, vi morate njemu, da bi to uopšte imalo smisla, vi morate njemu da zaradite otprilike duplo toliko, najmanje. Znači ja sad ja čak razmišljam, znači ja sad, ako bi radio lupom u štampariji za 50 hiljada, dajem primjer, ja moram da napravim, ne znam, zaradu minimalno 100, možda 200 hiljada. I meni, ako sam ja poslodavac, meni je u interesu da ti imaš što manju platu. Iz dva razloga. Jedan razlog jeste ako ti, da ja uštedim pare toga. A drugi razlog jeste, da tebi ne omogućim da ti pokreneš nešto svoje. Nego da te zarobim i posebno ćeš mi biti od interesa ako imaš porodicu. Jer ako imaš porodicu, ti ćeš da trpiš razna maltretiranja, da ne kažem, sve zavisi isto od šefa, neki ljudi su jako korektni. Ja znam da ću ja, ako budem bio šef, sad ako budem zaposlio radnike, bit ću jako korektan. Ali ne kažem da će svi biti. Ja znam da što sam osetio na svojoj koži i u Americi i ovdje. Šef, njemu u interesu da mu radiš za džak. Ako on može da ti što manje da para, on će to uraditi. I njemu u interesu da ti budeš u tom nekom začaranom krugu, gde ćeš, nikad nećeš imati dovoljno da se ocepiš, da pokreneš nešto svoje. Uvek da radiš za tih 45.000, da platiš infostan, da platiš račune, da platiš hranu i to, eventualno da eto, možda odeš malo na more kako bi bio produktivniji na poslu i to je. I ceo život da se svede na to. Da najviše što možeš da kupiš u životu jeste neki, možda, neki srednji auto. A ja mislim da treba ljudi da se bore od tog mentaliteta. Mislim također jednim delom su i škole krive. Uče nas razne gluposti, razne stvari koje nam nikad neće trebati, ali nas ne uče da razmišljamo. Škola te ne uči da razmišljaš samostalno, učite ono bitne stvari u životu. I ako nemaš nekog roditelja ili prijatelja ili sam da shvatiš, ti si na grabuci, ti ćeš da se toliko fokusiraš na knjigu, učit ćeš, evo primjera radi kod mene na fakultetu, učit ćeš organsku hemiju 1, organsku hemiju 2, organsku hemiju, razumeš, 3, i onda ćeš učiti lupam 100 nekih i onda samo ispit, stres. Na kraju kada dođeš do cilja, dobiješ taj papir, onda tražiš na birovu, jao i samo da se zaposlim, jao ja ovo znam, ja ono znam, a zapravo ne znaš ništa, ti tek trebaš da se naučiš kroz posao.
i 90% stvari, 90, možda 5% stvari kad se zaposliš nećeš koristiti ono što si naučio. Znači, još jednu stvar, sad samo razmišljam koliko te škole, sad ispam da pljujem edukaciju, znači nije, ja smatram da ljudi trebaju da budu obrazovani, ali isto tako hoću da kažem, postavljam pitanje, da li bi bilo koga, sad uzmi nekog inženjera, biologa, matematičara, koga, ajde matematičara možda i da, ali ajde kažemo nekog biologa, istoričara i to, i daj mu neki ispit iz fakulteta, znači da je što je položio, ne mora čak ni toliko davno, pre 3 godine, da li će da prođe taj ispit? Znači bilo koga, uzmi, ja znam to sebi, ja položim neki ispit na hemijskom fakultetu, već sledeće godine ja samo da mi daš ponovo taj ispit sa istim pitanjima, ja ne bih mogao da rešim. Ja znam studente koji su završili hemijski fakultet i ne znaju da odrede šta je puferski kapacitet, ne znaju da urede taj zadatak. Ja mislim to je ono prva godina, da prva ili druga godina. Ne znaju da urede taj zadatak. Doduše sad, ja sam to znao, sad ne znam, isto. Ne znam da uradim proizvod rastvorljivosti. Mislim, lako ću se podsjetiti. Ali sad da mi neko kaže, ajde izračunaj KPS, izračunaj proizvod rastvorljivosti, ili da mi da neki zadatak iz termohemije, ja ne bi imao pojma. Životno. Ja verujem da je to za većinu. Nego znaju ono kroz posao, krenu da rade i onda znaju o te određene stvari što im treba u poslu. I onda samo gledam koje je to vreme izgubljeno, koje je to vreme bačeno za nešto što si naučio, na kraju zaboravio i nemaš ništa od toga, a da si lupom pokrenuo nešto svoje i da si te pare uložio i vreme u biznis i to, ti bi lupom zarađivo to. To su zaista mnogim ljudima bačeni godine. I sad izvinjavam se ljudima koji to kažem, nije da ja sad pocenjujem fakultetske diplome i to, nego ja samo kažem šta je dobro za mene i za moju buduću porodicu. Šta je, znači, neće moja deca imati ništa od toga što ja imam diplome. Možda će imati ako ja imam neki posao, pa mogu da im obezbedim da idu na more, na letovanje, na zimovanje, da im obezbedim dobru garderobu, da mogu da im to obezbedim. A to što ja nešto znam tamo, pa kao, ja sam to naučio, šta njima to znači? Šta meni to znači? Tako, ne znam kako sam došao do ove teme. Da, inače, potpuno se slažem. Ima čak na YouTube-u jedno video predavanje, bogati siromašan otac. I onda kaže, bogati otac nije nikada završio osmi razred osnovne škole, a posjeduje ne znam ti nekakve nekretnine i to bogat je, a ovaj drugi je završio fakultet medicine i uvek je u dugovima i ono, radi do 65. godine za platu i 65. godini kada otplati sve kredite, šta mu radi taj život. A to je to. Tako da ljudi, ali ja mislim da je najveći problem i to što te u školi ništa ne nauče i to što ljudi kada krenu da zarađuju, oni krenu da dižu kredite, da kupuju jako, da kupuju stvari koje im ne trebaju, naprimer, isto ti hoćeš voziti, ne znam, nekog Fiata, evo, znam da si ti vozio Fiat Pandu, ovaj to si baš rekao u jednom videu, sećam se, znači, bolje ti voziti Fiata Pandu, pa imati, da uštediš, nego ti kupiti sada, ne znam, ti nije Renault Talismana, onog novog, ili tako nešto, sada im, jedan ljudi se zadužuju po 10, 20, 30 godina, onda kad to sve otplate dođe im penzija. Pa jeste, ali ja mislim da je, znaš šta, nama je jako bitno kako se predstavljamo u društvu. Znači, ja mislim da muškarcima, i to je sad ispravljeno ako misliš suprotno ili ne znam šta, ali nama je automobili nisu toliko bitni. Znaš, generalno nama je sve jedno, znači mi smo bili, da kažemo, da je isti standard u, da kažemo, pre 100 godina lupam, ja sad da imam auto da mogu od tačke A do tačke B sa tom Fiat Pandom, ja bi bio najveći frajer u gradu. Da. Znači to, a sada mi želimo da impresioniramo našu suprotnu polovinu i glumimo nešto što nismo. Znači ljudi sad samo
barem većina muškaraca, i mogu da kažem, delom je ta neka nakaradnost u razmišljanju. Ja mislim da ja sada bi impresionirao neku curu i to, da bi imao veće šanse sa njim. Ja ću kupiti BMW-a, bukom daću 5-6 hiljada evra, ne mora bude novo, ali mora da se sija, pa ću dati ono neku skupu garderobu, da se zove Versace ili to. Ja sebe kao predstavljam da sam neka faca. Sa platom od lupom 50.000, dajem primjer. A pritom, kuća recimo da mi prokišnjava, da ono je unutra katastrofa, da razumeš, nemam ono, biram šta jedem, ali bitno kad ja izađem, da se ja rasipam, da glumim nešto što nisam. Ja imam jedan potpuno drugačiji koncept. Ja vozim Toyotu koja je 2001. godište. Znači, kršina, ajde da kažemo, za današnje pojmove. Ali ja investiram, da kažemo, u nešto drugo, u kuću, nešto što ljudi ne stignu da vide. Sad do duše i kuća nije sad, da kažemo, nešto da čovjek kaže wow. Ali s obzirom da ja pre 2 godine nisam imao kuću, ja sam za jako kratko vreme kupio kuću, kupio sam ogromno prostranstvo, što vredi novac. Ja bi sad, kad bi investirao, lupam ove pare koje sam dao za prostranstvo, odnosno za moje njive, za interijer kuće, ja sam celu kuću opremio, peć, šporet, krevet, to sve novo, veš mašina nova, frižider, ja sam sve to za jako kratko vreme kupio, stvorio sam. A to se ne vidi. To se ne vidi na meni. Ja ispadne da sam sirotinja, jer ja vozim ovu Toyotu od 2001. A verujem da zarađujem dosta dobro, mislim, nadprosečno, čak i za, posebno za srpske standarde. Neću kažem koliko, jer nije sad, ali lepo, stvarno s mojim poslom je, ajde, lepo može čovjek zaradi, ali ne kažem to samo za sebe. Ja znam jednog druga koji isto lepo zarađuje, pravi oklop. Isto, savršeno, pravi srednjovekovne oklope. Ovaj, jednog patikara isto ubija se od para. Radi taj redizajn patike. Automehaničar koji imaju svoju, ne pričam automehaničar koji rade kod nekog, koji imaju svoju radnju. Isto nevjerovatne pare. Znači, svi ti ljudi koji su nešto svoje pokrenuli, oni imaju. Oni je autoelektričar, isto. Ja pregledam, otišao sam kod njega, kod jednog je autoelektričara da mi sredi i sredio sam kod njega na kafu. Prijatelj, da ti vidiš kakav je ono, kakva je to kuća. Ono, Orahov pod, nameštaj, sve novo, ono, blista. Pitaš se kako, i onda shvatiš, on ne radi za drugo. On je autoelektričar, da, ali on je autoelektričar svoj. E sad, jedna stvar kod tog biznisa, kad god doćeš se upustiš, niko ti ne garantuje uspjeh. Znači, ti se prepusti šanci i to sve zavisi od tebe, ali ja ne verujem da će se čovjek koji traži siguricu, kako kažem, taj koji traži siguricu ne može da prosperira tako kao onaj koji... A i zapravo sad i ne postoji ništa sigurica, realno može ti dao otkaz kogod hoće, ali ta neka iluzija sigurica. Da, da. Kakav je po tebi, što si za taj period koji si boravio u Americi, kakav je mentalitet ljudi iz Amerike? Pazi, ja mogu da kažem da nema jednog prijatelja s kojim se čujem iz Amerike. Ja sam tamo 3 godine. Možda zamisliš kada za 3 godine, ja koji sam inače izuzetno družio ljudi, ja zaista imam previše prijatelja u Srbiji. Ja ne mogu ni da postignem da se svima javim, da... Znači, nešto sa fakulteta, nešto što sam upoznao s posla. Znači, imam baš puno prijatelja. Tamo samo imam jednu prijateljicu, i to je od moje majke koleginica. I ona meni nije moja nego što ona je babu od 70 godina.
Znači ona, ne mogu kažem da je ona... Ja jednom mladom Amerikanca, zato što su pokvareni, prepotentni, barem pričam iz mogišta, koji ne ogovaraju, znači ja je, evo sad, ja imam nekog Andrewa, kao mislio sam mi kolega s posta. Ja sam s njim se družio, baš lepo, mislio sam da će mu biti ortaci i sve. Ja sam sad sve na drugom početku. On, na primjer, kad taj Rich, naš šef, on kaže, i taj Andrew kaže, ja, ali znaš ti koji je Rich smrad? Ja kažem, pa jeste, i kažem, to je zbog toga, toga i toga. I onda on dođe kod šefa i odruka mu šta sam ja kao rekao za njega, još posao, kaže neke stvari koje nisam mi rekao. Zašto da bi mu se ono uvalio u dupu? Ne sumnjam, to ima u Srbiji, ali u Americi je to ono totalno zastupljeno. Onda isto sad ne želim da zvučim kao rasista, ali ovi crnci, mladi, to katastrofa, barem ja što sam vidio. To je nešto odna. Znači, niko neće da radi, sve se hvataju na rasizam, kao, ako ti njih teraš da radiš ili ti pomogu, ne, to ja neću da radim, jer ja sam, moji su preko, ono, bili, ne znam, 500 godina robovi, tako, 10 godina smo bili robovi, namojte, i tamo, jedni čovjek, mislim, ono, lenjština, ono je najveći. A, na primjer, ovo je starija generacija, to gospod, pričam za starije crnice, to su gospod, to je, To je besprekorno, nemam šta da kažem, znači sve najbolje. A ove mlađe generacije, one koje ona nose pantalone onako, ne neke široke pantalone da im se gaće vidi, to im je kao neka fora, to katastrofa. Pa nešto, pa tamo narkomana bre, na sve strane, ljudi ne vide, ja bih volao, trebao sam, dok sam išao kroz Ameriku, da idem malo u te nebezbedne kraje i da snimim ljudima, da pokažem to lice Amerike. Zato što svi mi gledamo ono iz Hollywooda, ne znam, ono, svi voze, ne znam, jahte i to. Ja bih volao da vidim, da vidite ljudi koji spavaju ispod mosta i da imate tu predstavu Amerike. I onda razmišljam se, znači, da vidite koliko ima narkomana i da li želite da vaše dete odraste među narkomana. Naravno, imate krajeve u Americi koji su, ajde kažemo, sigurni, imaju taj gated communities koji imaju ogradu, oko cele zajednice postoji ograd. Znači, još imaju svoje privatno obezbeđenje koje pravo svi plaćaju. Ima toga, a to je, znaš, kakve pare trebaš da zarađuješ da bi tu negde živio. To su enormne pare. Tako da, ljudi nemaju predstavu kako da ovaj moment. Zaista ljudi nemaju najmanju predstavu šta će ih čekati. Ja ne znam koliko smo mi ovako otrovni kao narod, samo krivimo, mislim, država jeste, imamo hiljadu jednu nebulozu, ali nije rešenje da pobegnemo svi, jer šta će onda da ostane naša država? Tako da, Ja bar mi tako razmišljam. Znači, nije poenta da čovjek pobegne od problema, nego probleme da reši. Ako nešto ne valja u državi, treba peticije, protesti i trebamo da popravimo. A ujedno i da mi ne budemo stoka, da bacamo đubre. Pa, mi možemo da napravimo ovu državu da bude bolja od Švajcarske, bolja od Nemačke. Da Nemci dolaze ovde da rade. Ja verujem u to. Mi možemo, takav potencijal imamo. Takve ljude, da u jednom trenutku verujem da će Nemci ovde tražiti vizu da bi radili. Nemci, Švajcarci, Poljaci, Skandinavci. Samo da smo malo uključimo mozak i da svoj intelekt, svoju pamet ne bacamo tako po svetu, nego da ulažemo u svoju državu. Znači da ne bacamo, imamo Mihajla Pupina, proslavio se u Americi. Nikola Tesla proslavio se u Americi. Milutin Milanković proslavio se u Americi. Naši najveći naučnici, ajmo da zadržimo te naučnike ovde, ajmo te mlade da posticamo da ovde budu, da ostanu ovde, da osmišljam, da napravimo mi naše firme koje će da budemo takvi da
kako kažem, da ne dovlačimo strane investitore, nego da mi budemo ti investitori da počnemo kupujemo firme po Italiji, po Nemačkoj, da mi uzmemo taj njihov preduzimljiv mentalitet, a ne onako samo ponizno da razmišljamo, ja ću da radim za platu. Ja ću da radim, ja ću završit ću fakultet i onda ću da radim za nekoga i imat ću platu, ne znam, ono možda čak 80.000. A kad bi osmišljio za sebe, možda bi imao 800, 900 hiljada. Možda bi imao, možda bi postao milioner, ako bi osmišljio, nemam pojma, nešto poput SpaceX-a ili neke američke firme, ono Google-a. Nego mi smo platili ono samo da radimo za neko. To je naš najveća firma. Da. Inače, slažem se s tom u svemu što si rekao do sada, kada si došao na ideju, Filipe, da se vratiš za Srbiju da kupiš salaš, jesi to planirao i pre odlaska u Ameriku ili si u Americi dok si boravio došao na tu ideju? Ne, ja nikad nisam želao da držim u Americi. Ja sam otišao tamo samo sa razlogom da zaradim pare. Inače sam težak rodoljub, ja nikad ne bi tamo živao. Ja da sam hteo, ja sam mogao i dalje mogu da odem tamo da zaradim, da kupim. Ja sve pare što sam imao, sve što sam, automobile, sve pištolje tamo što sam, ja sam sve to tamo prodao, sve te pare, do poslednjih dinara, ja sam donao u Srbiju. Ja sam čak, spavao u kamionu kako bi uštedeo što više pare. Znači nisam, kad sam radio, ja sam zarađivao, rekao sam ti, nadprosečno, ali nisam teo da uzmem sobu. Ja sam tih par dana što imam slobodno, ja sam probao i dalje u kamionu. Samo da Amerikancima ne bi dao dinar. Odnosno da bi im uzao sve. Ništa nazvao. Ono što sam mogao, ajde kažemo, da zgrnam, da zgrindam, ja sam uzao. Ovo, idao nas u Srbiji, može se, nekajem si mi najmanji. Jer ovako bi možda radio još možda 5-6 meseci u Americi, da sam bakla pare. Mislim, sve što sam mogao, ja sam donao ovde. Toko mi je drago, toko mi je na srce knjeno što ovdje živim, zlašio što sad pokreće nešto svoje i mislim da ću ovdje živjeti dobro. Isto tako, nemam je namjer da se bavim ovim maratorizmom do kraja života. Kao, ja sam sad pokrenuo firmu i to, ali ja ću svega toga još možda par godina. Meni ima interesu da imam da ovce, 50 ovaca, hektar i 20 ari lešnika, pola hektara ribnjaka, eventualno možda napravim svoje strelište, i to je to. To je to, mislim da je to ono lagan život, ne radim puno. Ja ljudima ne mogu da objasnim, ljudi mi ne vjeruju. Ja njima kažem, ja provodim oko ovaca, ja potrošim 5 minuta u 4 dana. Koji im kažem, znači ja imam jedan stad od 7 ovaca, to nije puno, ali kažem, ja za njih potrošim 5 minuta u 4 dana. I ljudi mi ne vedu, kao, a ne znaš ti kako je, znaš što smo govorili svi, ne znaš ti kako je teško to na selu, joj. I ovdje bleje, veruj mi, druže, znači, neću kažem, ne radi ništa, bleja, oko ovaca, znači, kako kažem, imaš 3 načina da želim. Imaš štalski, onda moraš stalno da čistiš za njima, zato što ono seru, non stop u štali su sve fekalije i mokreće ostane ti, onda moraš svaki treći dan da čistiš za njima. Imaš i non stop, svaki dan moraš da im daješ hranu i moraš da radiš oko te hrane i to je veliki posao. Drugi način jeste da imaš kao tipa u Sjenici ili tamo na Goli, da budeš pastir i sa 2 kera, ono, teraš ih u planinu i to svaki dan, da se izbaši. I to je dosta profitabilnije, ne trošiš pare na hranu, ali se stalno radiš. Ili kao ja, obradiš 3 hektara zemlje, to je to, obradiš 3 hektara zemlje, električno pastiram, pustiš da, noco, evo sad se otvore. Ne znam da li su samo isproši ili leže u štali, potpuno mi sve jedno, zato što mogu da radiš na hoće. Znaju gde im je, uvek im je tamo čisto, jer seru uglavnom napad.
jako malo idu WC u štali, ja možda samo dodam malo slame u četiri dana. I to. I slična priča će bude sa 50 ovaca, možda će bude malo više posla. Ali, ali to je već plata od 70 i nešto hiljada. Ja cenim. Tako, sa subvencijama izađe to neka plata mesečno na 70 hiljada dinara, sa 50 ovaca. A neko mora da radi za te pare. Neko, neko za tih 70, za tih 70 nešto svaki dan ustane u 6 sati ujutru, svaki dan ide na posao, trpi da ga ljudi tamo šefovi ponižavaju, da, da, da ga nerviraju, da, da i on mora to da trpi i vrati se nazad kući, onda ga čakaju problemi, ono, trebaš da pomogneš detetu oko domaće, žena, ne znam nešto, nervira se i tako. Ja nemam taj problem, ja sam osob kući. Dostupan sam 24/7. Naravno kad ne radim. Ja sad radim jer moram hoću da renoviram malo kuću, trebam to da investiram, trebam da investiram u taj lešnik, trebam da investiram u taj rimi, inače imam izađe oko 20.000 eura, mislim bez subvencija, ali ja ti državam da je 90% za takav projekt. Mislim, sad treba dobiti to, ali, ali dajem primjera radi, kad budem imao, planiram da napravim da, da ne radim raduckam. Znači ne, ne, ne da radim raduckam, možda malo džakove hrane za ribu, onaj dozer, onda ima onaj raspršćivač kao ciklon, raspršta hranu, to se sve programira. Nikakav posao, samo imam, ono najveći posao je kad trebaš da skupljaš ribu. Isto tako za lešnik, možda radim lupom, ako bi stavio ono na sat koliko radim, ja sam možda radio neko normalno vreme, tipa 3 nedelje, 4 nedelje. A na hektara, kažemo, ako bi prodao najjeftinije u rifuzu, to je 7.000 eura godišnje. A je tako, pošto imam hektar i 20 arija cena, će imati 8.000 eura minimum. Znači minimum 8.000 eura godišnje. I sad, sad, neko, sad ti kada podeliš to na mesece, gledaj koliko neko radi za to, a ja, ja imam, ali kažemo, 70 nešto hiljada od ovaca, možda isto toliko od predike od lešnika, to su već dve plate. Ribnjak, možda će bude 3 ili 4 plate, ne znam koliko će tačno izaći. I možda da imam svoje strelište što će, što sam video kako to rade, imam ja ideju kako bi to napravio, isto tu nemam puno posla. I onda da imam nekoliko plata, razumeš, a imam slobodnog vremena. Ljudi su zaboravili da cene slobodno vreme, samo cene pare, a ne umeju da, da cene to što mogu da uživaju. Misle da je normalno da, da imaju dva mjese, dve nedelje slobodno. To je postala kao norm, pa neću na godišnji odmor. Tako je, koliko je sad? 3-4 nedelje, ne znam. Pa zavisi kako kome, ali obično tako ljudi, pogotovo ti iz inostranstva, gastarbajteri dobiju možda dva put godišnje po dve nedelje, da kažemo. Dobro, mjesec dana ne. Da, eto. Ja to ovako, ako bude 50-50. Mislim, ono, bez, bez... Mislim da, da ljudi trebaju da, da provode više vremena sa porodicom. To, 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 to je suština. Ljudi se toliko preokupiraju oko posla i ne vide šta je zapravo, šta je zapravo vredno. A to su, su to je žena i deca. To je najvrednija stvar. To, to je ubedljivo najvrednija stvar. Ljudi samo razmišljaju, a karijera, a auto, a ne znam. To, to su sve glupo. I, i ljudi isto tako, ono, ja ću ima, isto tako, mnogo bitno, hoću kažem, kada imate pare. Razumeš, šta će meni lupom da bude milioner u 70. godini? Ne, neće tad ni mi stane ni do, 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 do putovanja, ni do Porschea, ni do... Tada će mi samo mi stati do zdravlja, da me ništa ne boli, da... Znači, jako je bitno, po mom mišljenju, da ljudi ne bacaju mladost. Na, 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 na. Na, neću kažem na školu, može škola bude dobra, neću sad nikog da odvratim od toga, ali hoću kažem da ne bacaju, da ne bacaju, da traže posao tipa, trebaju da, da gledaju posao kao izlaz iz, iz siromaštva i ulaz u neku slobodu, da iskoriste posao, da skupe pare pa da pokrenu nešto svoje, a ne da im to bude ono konačna destinacija. Posao trebaju da gledaju kao neku stepenicu u svom nekom, u nekoj životnoj karijeri, a ne, ne kao, kao cilj.
Jer ako je to cilj da čovjek radi u IKEA za ne znam koliko i da ceo život bude IKEA majstor ili IKEA, nije to dobro. Treba bi samo da dodam, aha, ja ću da odem da radim u IKEA da bi zaradio toliko i toliko para da bi, ne znam, pokrenuo svoj biznis u popravljanju veš mašina ili svoj biznis, šta god vam padne na pamet, da napravim svoju advokatsku kancelariju, da svoju firmu za knjigovodstvo, za svoj servis za računare. Znači imate milijone, ja ne mogu sad ljudima kažem gde su sve pare, jer ne znam, ali mogu kažem pokrenite nešto svoje i budite slobodni. I nemojte da radite za drugi, mislim ako imate taj. I to je najveća poruka što mogu da kažem sve. Baš svima. Da li predlažeš, na primjer, neko, na primjer, nije dalje u situaciji, hoće da uštedi para i to, pa da li je dobro da radi, ne znam, gon 2-3 dana kod nekoga, pa predlažeš onda da što više uštedi, pa da ulaže u neki biznis, na primjer. Upravo to. Da kupi motornu testeru, kao što si ti bio govorio, ili ne znam, hoće nešto drugo i tako da počne. Pa da, baš tako. Baš tako, to sam mislim čak i rekao u prošlom videu, ali baš to. Znači ti se zaposli kod nekog. Znači zaposli se iz dva razloga. Dva razloga se zaposli kod nekog. Pod broj 1, da naučiš zanat. Znači dođi da radiš kod nekog, da nešto naučiš. Ako dođi, zaposli se kod stolara, ne da bi bio stolar, znači postaneš kao šegrt i nauči zanat. Nauči do savršenstva. I onda kada smatraš, čekaj, sad ja sve znam, neću ja da više radim za njega za te i te pare, nego ću to što znam i to što mi on davao pare svo ovo vreme, ja sam stavio sa strane, sad ću ja kupim sebi abrihte, kupit ću cirkular, kupit ću strug, kupit ću, ne znam, 100 nekih čuda i počet ću da pravim svoje stolove koje će biti bolje od ovih koje sam pravio kod njega. Taj mentalit, znači, da skupite financije, pod broj 1, da skupite financije, da budete slobodni, i pod broj 2, da naučite. Znači, ja mogu ovo da kažem, ja sad da sebi kažem, čekaj, Filipe, ti sa 7000 dolara, ja sad, baš sam razmišljao ovome pre neki dan, Filipe, ti da si imao 7000 dolara što si otišao u Ameriku, ti da si pokrenuo biznis sa arborizmom u Srbiji, ti bi sad bio na mnogo većoj letvici i možda bi čak zaradio više para u Srbiji da si odmah krenuo da radiš to i da si naučio. Da si odmah krenuo umjesto da se jebavaš sa krovovima, sa kamionom, sa aparatom. Da si odmah, da ja sad kažem sebi, Filipe, uradi to. Ali jednu stvar, ja nisam imao pojma pre nego što sam otišao u Ameriku da se pendra. Nisam znao čvorove, nisam znao da koristim tu opremu, nisam ništa od toga znao. Ja sam to tamo stekao. Najbolje bi bilo kad bi mogao ovo znanje sada, pa da se vratim u 2016. godinu i onda da pokrenem svoj biznis, to bi bilo drugo. Pozajmio bi pare od prijatelja, od drugova, od čaleta, digao bi možda kredit, kupio bi tu opremu i krenuo bi. Ali ja nisam imao pojma to da radim. Razumeš? Sad znam, sad je to. Tako da, mislim da trebaju ljudi da budu preduzetnici. To je poenta priče. Trebaju da ostanu u Srbiji, ako mogu. Zamisli ovo. Ljudi koji razmišljaju da idu preko, mislim, pričam preko, da ostanu preko, da batale, oni trebaju da se odreknu, većina njih imaju kuće, imaju stanove, imaju, i kao, ali nema perspektive. Perspektivu sam čovjek treba da stvori. Znači, ti kada šetaš Beogradom, vidiš sve nebesne automobile i to, i ljudi vidiš da imaju neku perspektivu, nisu ti automobili došli s neba. Znači ima perspektive, gde god da odeš, nije samo da što si promenio geografsku lokaciju gde mi perspektiva veća, nego ti sam moraš da budeš preduzimljiv, da se boriš, nego nekako, kad mi odemo preko nas,
situacija tako pritisne da mi postanemo tako preduzimljivi, jer tamo nemamo ništa. Nemamo prijatelje, nemamo roditelje, nemamo na koga da se oslonimo, imamo, takva je situacija da iz nas natera da budemo najbolji što možemo da budemo. A ovdje nekako se, imamo osjećaj, mi se ulenjimo i nismo u stanju da napravimo te hrabre korake koje ćemo napraviti u Nemačkoj, nego ovdje je kao ja ću se zaposliti. Mislim, da ko te što hoće kaži. Da, kada čovjek ovaj, kada je sam, kada nema podršku od drugih, kada ne bude ono, a mama, tata daju, nego kada mora sam da krene u život, da se uvati, što bi se reklo, u koštac sa životom, onda shvati kako je, šta je i... Pa to, i onda baca se, onda kreće svoj biznis, kreće u neke tako hrabre poteze koje ne bi nikad rekao da je on sposoban da tako nešto uradi. Znači, čovjek smatra, podcenjuje koliko smo mi isto. Mi sami sebe podcenjujemo, mnogo. Mnogo i da li nas to sistem ili sami, ili ne znam kako, uštroje nas da kažu ti ne vrediš ništa, ti vrediš 30.000, ti kažeš pa dobro. I onda, najviše što ljudi ili šefovi ili to porede. A kako ona i tamo, ti radiš lupom za 60.000 i onda ti on kaže, a kako onaj na trafici radi za 30? I tebi problem 60.000. I onda ti, aha, pa dobro. Ne, nemoj ti da se porediš tako. Ti kaži, moj posao vredi, ako Amerikanac jedan za moj posao može da uzme 1.200 evra, ne. E sad, ja hoću 1.200. Neka bude 1.000. Ali ja sam svoj rad cenim. Jer mi, evo jedan primjer za vaše gledalce, za tvoje gledalce. Amerikanac, drvoseča, seče drvo, ja mislim da on uzme, ako se ne varam, ili $40 na sat, ili uzme 10% vrednosti drveta. Naš drvoseča uzme, kada obori hrast ili neko tako vrednije drvo, koje vredi tipa 500 eura kubik, uzme 1%. 1%. To drvo se proda na međunarodno tržište. Znači, to drvo je otišlo na međunarodno tržište i prodalo se po nemačkim cenama, po američkim cenama. Znači, kako kažem, sve se toliko globalizovao da sada imaš cene koje koštaju ovdje, toliko koštaju i u Americi. Znači, naše drvo vredi isto kao ono što je posečeno iz Kanade. I Amerikancu se isplatilo da lupam 1%, 10% vrednosti drveta drvoseči. I on je profitirao 90%. A mi se pristajemo na 1%. Mi pristajemo da radimo za 60.000, ili to kad se podeli i čak imamo norme koje moramo da ispunimo i dobijemo u tih otprilike vredi 1%. 1 ili 2%. I mi pristajemo na to, naši ljudi pristaju na to. Zamisli koliko smo mi tek eksploatisani. Razumeš? Da, to je ono komunizma. To je ostalo iz doba komunizma, ono, sistem sigurica, samo ti imaj 300 evra u džepu i ne razmišljaj ništa, država će ti se obezbediti. A zapravo to je laž. To ljudi trebaju da shvate. Ja sam rekao, ja za male pare neću da radim. Ovo, moj posao je dosta rizičan, oprema je jezivo skupa i ja imam neke ciljeve u životu. Neću ja sad... Ja stvarno dajem vrhunsku uslugu, stvarno nemoj da ko mene uzme da mu radim, obično me zove ponovo ako ima posao. Zato što ostajem jako lep i profesionalni utisak. I tako treba. Moje cene su daleko iznad, daleko ispod nego što bi bilo u Americi. Ja bih volio da naš čovjek mnogo više zarađuje,
da bi ja mogu njemu više da naplatim. Razumeš? Nego ja ne mogu sad da naplatim, ne znam, nekoj baki i američke cene. Ja ne mogu da je naplatim ako imam ovu penziju od 17.000 ili koliko već. Znači, prvo deće mi duša, a drugo ne mogu. Znači, moje plate su prilagođene za srpsko tržište. Moje, ja pet puta manje, ja otprilike, znaš kako ja cenim svoj posao. Ja znam koliko to vredi u Americi i onda podelim sa pet. Tako kad ja dam neku cenu, otprilike ona pet puta niža nego što je u Americi. I time se vodim. Znači, zato što smatram da je pet puta niži standard kod nas, mislim, kupovna moć, pa onda podelim se pet. Tako određene cene ovaj, svojim klijentima. Da li si se, Filipe, duhovno i fizički oporavio od kako si došao na selo, na salaš? Jesam. Jesam se oporavio mnogo i pre i ovaj, mnogo mi je mnogo sam srećan. Dakle, tako da kažem, mnogo sam srećan što sam ovo. Čak sam razmišljao, kada ovaj posao u jednom trenutku, razmišljao sam se čak možda ću i se vratim u Ameriku. Razmišljao sam se samo na par mjeseci da završim, da možda kupim traktor, da kupim, jer ovo sa arborizmom, ovo što sam radio, ovo pentinu drveti, nije išlo. Znači, nije išlo u početku. Sada, što, to je nešto malo. Tek trebam da se pročuvam. Ali, hvala Bogu, u zadnje vreme baš mi krenuo, počeo sam odbiti. Ne mogu stiti jednostavno, kažem ljudi, znači ono, to proleće, znači računite, ili ono proleće leto. Što ne mogu, nema šanse da stignem ovaj. To je tako krenulo što sam bio uporan, što sam dao u vrhunsku uslugu, što ovaj, sam se borio i mislim da svako može da uspe u smote na svakoj oblasti. Što si duže u biznisu, bolje će ti ide. Znači, da li ovo što ja radim ili budeš automehaničar ili, evo, ja sam sad trebam da odem, da mi neko curi mi ulje na Toyota. Ja ne mogu da zakažem, pitam majstora kad mogu da dođem, on kaže za dve nedelje. Pregorela mi neka sijalica, odem kod autoelektričara, on meni kaže dođi za mjesec dana. Da. Zove drugog električara, kažem istu stvar. Znači, ne može neko mi kaže nema posla. Ima posla, i tekako ima posla. Ali, ovaj, kako kažem, fale auto električan. Ja znam zato što ako čekam mjesec dana da mi neko zameni pištolj u sijalicu, zato što mi se nije treba zameni sijalicu, nek je gorelo nešto, neki kabel, zezim ona zadnja svetla na tablici. Ovaj, ja ne mogu da zakažem, nema teorije auto električara, zovem jednog, zovem drugog, svi za osim, pa vidi. Znači ima mjesta za to. Znači sad ako bi neko pokrenuo firmu za autoelektričara, imao bi posla preko glave. Možda ne bi u startu dok se on ne pročuo, ali kad se pročuje da zna da radi i to sve. Ubio. Isto tako za vulkanizera, isto tako sve zato što je vezano za automobile, isto mi koji servisira klime, znate koliko ima klima u Beogradu, koliko majstora to može da servisira, to sve fali. E sad, možete vi da se zaposlite kod nekoga ako ne znate da radite taj posao pa da vas nauči, pa ali ako imate dužno poštovanje moda, pravite vi vaše i ovaj... To, tako možete nešto da postignete, tako možete ono... Dok ste još mladi, posle, znaš kad prođe ono voz i onda samo kaže, e trebao sam ja to. Da. Da li smatraš, Filipe, da je život na selu puno bolji nego život u gradu? I da li smatraš, eto, kad već pričamo o ovoj, kako se zove, o poslovima, o biznisima, da li smatraš da su veće mogućnosti da se zaradi na selu ili u gradu? Jeste. Evo, ja sam čak jednim delom dodirnuo tu temu. Ja sam rekao,
koju zaradu ja očekujem od sela, a da ne radim to. Radim da radim zovac. To je već 70 i nešto, da sam izračunao 72, 76, nisam sigurno. Toko sam izračunao da pet ovaca mogu, znači izračunao. Sada, verujem, te cene će oskočiti. Znači nikad nije bilo niža cene, ja cenim da će imati 70 i nešto hiljada od 50 ovaca. Lešnik, ajde 8000 evra godišnje. Na hektare 27. To su stvarno najniže cene moguće. Znači, ja ovo kad govorim, ja sam uzeo tržišnu cenu koja je najniža i to sam. To znači, rezervnjak stvarno mesto. Planiram držim šarana i jamura na možda 40-50 ari, ne znam je sad tačno, sad ne znam koliko tu zarađivati, ali nije to malo. I ovaj, to mi je omogućeno. Ja, na primjer, stradište, gde će da napravim u gradu stradište? Mislim, ono, za to treba prostor. Da, da. Mašine, gde će držati? Evo, najobičnije pitanje. Sad ako se vi bavite nečim u gradu, i sad pričamo nešto što vam zahteva prostor. Znači, pričamo da li su to strugovi, da li su to, da li je to abrihte, gde ćete mi budete stolar, recimo u centru grada. Znači, šta, ustanit ćete da radite ono, sabrihte, nema šanse. Znači, selo ti je omogućava, ne mora čak ni selo da bude, može neko prigrađe ili neka varošica. Ali zdravije život, gledaj, imam svež vazduh, što je ono, znači, moj deci sam obezbedio duži život. Što je velika stvar, što ljudi ono ne razmišljaju, a koja je perspektiva. Hoće mogu budu šta god žele, mogu da se, posebno sada je sa internetom, mogu da naučiš šta god hoće. Zaista, ti sad, ako znaš engleski, mislim čak i ne moraš, možeš srpski, ali sada ako znaš posebno engleski, maltene ne postoji jedna stvar što ne možeš da vidiš kako se nešto radi ili pravi. Kako se postavlja laminat, ti misliš da ja znam da postavlja laminat. Mislim, ja sam postavljao da laminat, mislim, imam pojma kako se to radi. How to put laminate on floor. YouTube. Pa, izađe mi 10 snimaka, odmah znam. Ljudi pocenjuju, znači, ako imaš internet, ti maltene sve i znaš, skoro sve, možeš da vidiš, možeš da naučiš. Hoćeš ovo da uradiš, aha, how to. Dobro duše to važi za grad, ali poenta priče, imaš veće mogućnosti. Zdravi život, manje troškova, mnogo manje. Ja trošim 50 evra na kuću. Znači, internet 1000 dinara. Da, tačno 1000 dinara. Telefon 1200. Ja slagat ćete, ne znam koliko mi je poredno. Ali izračno sam otprilike sve skupa, moji troškovi bez hrane su 50 i bez goriva 50 evra mesečno. Koliko čovjek potroši u gradu, koliko njega, to samo izađe ga info sam to, ili više, koliko već. Samo neki, samo rata za telefon, neki ne prekupe, neki jak telefon, pa znam neke moje prijatelje isto kaže, tako, skoro 50 evra mesečno izađe samo rata za telefon. Eto, te ljudi ne gledaju, jer te pare koje nisam potrošio, to sam uštedao, a te pare koje sam uštedao, ja mogu da investiram. To ljudi, znači, na mene nećeš vidjeti da vozim skupo kola. Možda ćeš u jednom trenutku, možda za jedno 5 godina. A ja čak i sad sa parama, meni je prioritet skroz drugačiji nego što je većina ljudi. Ako čovjek razmišlja siromašno, on će kupovati skupe stvari da bi nekome se dokazao. Kome ja da se dokažem? Meni ne treba, ja znam da sam, koliko ja vredim i koliko moj sat vredi i koliko ja znam. Meni ne treba da se sad to dokazujem nikome sa skupim satovima, sa skupim automobilima, skupom garderobom. Kad mogu to da investiram, sada su mi pare potrebne za pametnije stvari. I to svima savjetujem, svi tako trebaju da razmišljaju. Svi barem koji hoće se oslobode, jer nismo svi rođeni u porodicama koji imaju, ne znam, ono, 15 stanova, pa mogu mama i tata, i onda ljudi se naviknu na to. I onda mi vidimo njega, vidiš, on ne radi ništa, ima sve.
Pa dobro, njemu su mu možda roditelji obezbedili. Ili jednostavno je osmišljen neku sreću. Ali ne treba, ne trebamo mi da se poredimo sa njim u smislu, da se takmičimo sa njim. E, on je kupio Rolex, to je možda njemu 1% plate. A ja ću je dam 4 moje plate da kupim isti taj Rolex, da bi dokazao, e on ima, e sad sam ja uspešan zbog tog Rolexa. Nisi jedno si budala što si, on je potrošio, njemu se jebe, dužno, ono, izvini za psovku, ali njemu se baš, njega baš briga što je dao lupom 15.000 evra za sat, da primjera radi, kao da on ima ono pola miliona, njemu to ništa siće. A ja trebam da dam sve što imam da bi to kupio, da bi rekao, e on ima taj, tu glupost, sad ja imam tu glupost. Umjesto da ja te pare uložim lupom u nešto što će mi stvoriti te pare, pa onda kada dostignem njegov nivo pare, onda mogu kupim Rolex i kažem, e ja sam sad to uspešan. To je ono, mada ne bi nikad dao za sat. Ali ja sam... Da, a neki kažu da je dobro, da je fora u životu, to pogotovo ti ljudi koji se bave tim takim, ti intelektualci koji jednostavno nemaju ni završene škole, nemaju nikakve te neke titule što ovaj svijet očekuje, nego imaju znanje i prave velike pare. Ali oni svi kažu da je fora u životu da svoje potrebe materijalne svedeš na minimum. To što i ti kažeš isto, znači ne kupuješ sada skup auta, skup nakit, skupu garderobu, da ne izlaziš po, ne znam ti nijedi, nego da živiš te neki normalan život, da trošiš samo onoliko koliko ti treba, a ovaj ostatak što ti ostane da ulažeš kasnije u neki veći biznis koji će ti posle par meseci i godina dana doneti još veće i veće pare i onda da imaš, jel i ti. Da. Pa ne, ja mislim, mi patimo za tom pažnjom, za tim kao uspehom, da dokazujemo nekome to je potpuno nama nebitno. Na Instagramu da okačimo, ne znam, vidi me i ja. Znaš, to je to ono, ja znam jednog mog drugara, on zaista radi posao koji, da kažemo, nije toliko plaćen, neću da kažem koji posao, da ne bi se čovjek ono prepoznao, ali znam, vidi, ja ga pratim na Instagramu, pošto mi je drugi to, ja znam, on okači neku sliku kao u nekom restoranu sa nekom skupom hranom, neki slagole, nešto ono. Ne znam da li je to franč, ne znam da je franč. Ne bih, neki skup restoran. Uglavnom, ja sam da on, znam u kakvim uslovima on živi i da to nije prava njegova slika. Nije on sliko kako je njegov stan ono ispucao, kako pokišnjava, kako ima neke svoje životne probleme, nego pošalje sliku kako mu je život ide. Jer želi takav život da mogu. I onda laže druge ljude kako je njegov život ide. I onda stavlja pritisak ili tu neku ljubomoru za ljudi koji ga ne znaju, jao, vidi kako je ono smršeno. I onda oni su, onda su još više oni pod nekom depresijom, kako oni ne idu taj franč i to, kao da je to normalno. A on nismo neki, ne da stvorio neku lažnu sliku o sebi i ove ljude oko sebe je stavio u bedak i onda oni isto to radi. Onda oni kad jednom odu franč, isto će tako da okače. Isto tako kad odu u neka skupa mesta i predstavljaju to kao rutinu, kao normalu, kao da se to očekuje od svakog, vidi kad ja ovako mogu da živim, možete i vi, a zapravo nema, samo jednom odšte jednom mesta. I ne trebaju da daju pare na to, trebaju da daju da budu slobodni i trebaju, kažem, čoveku su potrebne samo par stvari da bude srećan. Vazduh, voda, hrana, krov nad glavom i možda jedna od najvažnijih stvari je ljubav. Da se osjeća voljno. Da je neko voljno, da je neko čeka što će. To važi i za žene i za muškarce. Tih pet stvari što je. I to je najbitnija stvar u životu da bi čovjek bio srećan. Ako neko kaže nešto van ovih pet stvari, nešto...
ne greši. Ja mislim da greši. Znači, ako kaže meni treba skup auto, ili ako kaže ja želim da, da ide na Maldive, ili ako... su sve stvari, ali tih te stvari kad čovjek ima, gdje god da je u pustari, ili ovo mi treba da bude srećan. Znači, gdje god da je, sa tih pet stvari čovjek treba da bude srećan. Kad mu neka od tih stvari ne fali, e onda nije srećan. Ajde, kad mu možda šesta stvar, zdravo. Ajde, i to možemo da bude. Znači, ne prvo šesta stvar. Ali izuzet toga, tu, znaš, ljudi samo maštaju o nekim stvari. I, doduše, ja sam bio pačen kod toga, da budem iskren. Ja sam bio pačen kod toga, jer, na primjer, sam mnogo bolovao za oružje. Znači, ja volim oružje i to, ja sad sam patio što počeo sam prvo sa CZ-39 kada se takmičim, a onda patim si Shadow, ajde, to je sport, ali definitivno dao sam mnogo više para na oružje nego što sam mogao sebi da priuštiti. Mislim, mogao sam, ja sam sve to kupio legalno, ali i ništa nisam ukrao i to, mnogo sam samo para dao, ali prioriteti bi su, trebali su mi da budu u ovih pet stvari. Znači, obezbedim krov nad glavom svoj, imam tu slobodu i više ulažem možda ka nečemu što bi mi, kako bi našao pre ljubav, nego da sam se fokusirao na takmičenje i na popolnje. To je ono najiskreniji intervju koji može da imaš i to neko moje razmišljenje. Ništa, Filipe, hvala ti na izvenom vremenu. Ja mogu reći i gledalacima se isto u potpunosti, sa svim slažem s tobom. Ja isto već tako mišljenje imam neke dve godine. Ovaj, kako se zove, drago mi je što si izdvojio vreme. Drago mi je, hvala dragi gledalci na gledanju ovog intervjua. Nadam se da su vam Filipovi savjeti nešto pomogli. Mi se imamo nekom sledećem intervju, ako da, Bog snimit ćemo još neki intervju, Filipe, pa naravno. Do sledećeg viđanja, pozdrav! Pozdrav, druže, pozdrav!